pokazat ćemo funkcionisanje jednostavnog pneumatskog sistema prenosa energije. Koristimo program LabVolt, to jest laboratoriju za simulaciju hidrauličnih i pneumatskih sistema. Najpre postavimo sto. Za funkcionisanje pneumatike treba nam kompresor, odnosno sistem za obezbeđenje vazduha pod pritiskom. Zatim nam treba pripremna grupa koja će da pripremi vazduh da bi mogao da radi u pneumatskom sistemu. Pripremna grupa iznutra izgleda ovako. Ima četiri izvoda, to jest može da se priključi na četiri mesta. Zatim tu je dugme za uključivanje, odnosno ventil za uključivanje. Spojnice moraju da se uključe da bi pojedine grane sistema mogla da radi. Svaka od njih može da se priključi ili isključi, to je spoji ili razdvoji. Tu je i u jednoj komponenti regulator pritiska, odvajač kondenzata i filter. Priključit ćemo kompresor na pripremnu grupu. Kada uključimo, vidimo da se obojilo plavo, što će reći da je sistem uključen. Vidimo da i manometar pokazuje porast pritiska. Kad god uključimo, odnosno pad pritiska kad ga isključimo. Vazduh teče kroz one spojnice koje su uključene. Postavit ćemo sada jedan hidraulični cilindar da bi sistem mogao da radi. Cilindar je jednostranog dejstva, što će reći da povratni hod se obavlja pomoću opruge. Spojit ćemo cilindar sa grupom za pripremu vazduha i kad ga uključimo, klip cilindra se pomerio, a klipnjača izvukla. Kada isključimo, on se vrati. Ali to nije dovoljno da prikažemo funkcionisanje sistema. Morat ćemo da postavimo komponentu pomoću koga ćemo da puštamo cilindar u rad. To će biti neki od razvodnika i pokazat ćemo najjednostavniji razvodnik, mehanički, sa klipom koji se pokreće na dugme. U preseku on izgleda ovako. Znači, postoje dva ulaza i jedan izlaz. Ulaz i izlaz će biti spojeni i tada će se cilindar pokrenuti. Spojit ćemo izlaz sa cilindrom, a jedan od ulaza sa pripremnom grupom. I kada pritisnemo dugme, spojit će se kompresor sa cilindrom i pokrenut će se. Evo, sada je ventil pod pritiskom i pritiskom na dugme pokrenut će se cilindar. Cilindar radi samo dok je dugme pritisnuto, znači kada ga pustimo, opruga će vratiti klip cilindra u početni položaj. To se u preseku bolje vidi. Da bismo mogli da regulišemo i brzinu kretanja cilindra, to jest klipa cilindra, postavit ćemo i jedan ventil koji će regulisati protok. Možemo to uraditi na toolbaru ili iz padajućeg menija, znači izabrat ćemo ventil protoka. To jest prigušno nepovratni ventil koji će u jednom smeru prigušivati, a u drugom imati slobodan tok. U preseku on izgleda ovako. Ovo mu je dugme za podešavanje veličine prigušenja. Okretanjem točka, to jest zavrtnja, povećavat ćemo i smanjivati prigušenje.
zavrtanje ventila, povećavamo prigušenje. Broj će pokazivati procenat otvorenosti ventila. Znači 0 znači da je ventil potpuno zatvoren, a 100% da je potpuno otvoren. Vidi se da se okretanjem otvara tok kroz ventil. Ako sada spojimo cilindar sa prigušno-nepovratnim ventilom, to je sa njegovim izlazom, a razvodnik sa ulazom, pokretanjem razvodnika dobit ćemo kretanje klipa cilindra. U preseku se vidi kretanje vazduha pod pritiskom. Povećanjem prigušenja dobit ćemo manju brzinu kretanja cilindra. Da bismo to bolje mogli da vidimo, povećat ćemo prigušenje značajno. Tako da je ventil sad samo 7% otvoren i vidi se da je kretanje klipa cilindra sporije. Za samo 2% kretanje će biti prilično sporo, odnosno prigušenje je sada veoma veliko. Mali nepovratni ventil omogućava normalno kretanje u povratnom hodu kada se pri vraćanju cilindra vazduh brzo oslobađa, to jest brzo prolazi kroz prigušno nepovratni ventil. Ako opet smanjimo prigušenje, odnosno povećamo otvorenost ventila, cilindar će se kretati brže. Evo, povećat ćemo. Sada je ventil otvoren 14-15% i kretanje klipa će biti značajno brže. Sve to možemo prikazati i na šematskom prikazu. Radi se o simboličkoj šemi pneumatskog sistema. Pritiskom na dugme razvodnika dobit ćemo kretanje klipa. Kada se pusti dugme, cilindar se vraća u prvobitni položaj. Ako regulišemo na isti način prigušenje, tako što smanjimo sa 10 na 1 litar u minutu protok kroz nepovratni ventil, kretanje cilindra će biti znatno sporije, dok će povratni hod se obavljati uvek istom brzinom kroz nepovratni ventil. Ponovnim povećanjem protoka dobit ćemo i brže kretanje klipa cilindra. Hvala na pažnji.